Dobro večer, ovo je 56. game tutorial. Jedan od gledalaca je postavio pitanje kako da izdvoji neki objekat sa fotografije u prvi plan, a da pozadina bude potpuno transparentna. Sad ću vam pokazati jedan od načina kako to da uradite. Ovo svakako nije jedini način, a nije možda ni najbolji način, ali je jedan od bržih načina i jednostavnijih načina i ja ga dosta često koristim, to jest skoro ga uvek koristim. Vrlo retko koristim neke druge načine, a te druge načine ću vam prikazati ako budete hteli u nekom od narednih tutoriala, ali u ovom tutorialu ću vam pokazati kako da to uradite uz pomoć FreeSelect alata. Evo, već sam učitao jednu fotografiju, kao i obično sa adrese sajta koju vidite na ekranu, odatle dosta fotografija preuzimam i koristim u mojim tutorialima. Prebacit ću ovde na layere i prva stvar posle učitavanja slike je koju treba da uradite je da se prebacite na layer i da kliknete na layer sa desnim tasterom i na Add Alpha Channel. Zatim, uz pomoć ovog Select alata ću da klikćem po ivicama objekta koga želim da izdvojim od pozadine. Sad, za potrebe ovog tutoriala ja neću baš biti toliko precizan da ne bih mnogo gubio vreme. Evo, recimo ovde gde su ovako malo fini detalji, tu morate malo više da klikćete ovako po ivicama. S tim što ako negde pogrešite, recimo kao ovde, recimo ja što sam napravio malo širu selekciju, možete uvek da popravite ovaj deo, ili recimo ovde sam napravio malo gušće. Evo, recimo ovako da popravim ovde i imate ove kontrolne tačke ovde, pa samo kliknete na njih i možete ih pomerati u željenom pravcu. S tim što nikada ne klikćete na posljednju ovu ovde tačku, nego ako ste ovde nešto pogrešili, kliknite još par puta ovde i onda tek pomerite. Nikada, dakle, na posljednju tačku. Dakle, ovde gde su malo zaobljene ivice i gde ima više detalja, tu gušće klikćete. Ovde gde su uglavnom ravne ivice, ne morate da budete toliko precizni i da toliko pravite gustu mrežu ovih kontrolnih tačka. Naravno, kada su ovako jednostavni oblici u pitanju, kao na primjer ovaj avion, to ide relativno brzo. Problem nastaje kad ima više detalja, to ćete izgubiti više i vremena, a pogotovo ćete izgubiti dosta vremena ako radite sa, na primjer, sa životinjama koje imaju neko krzno, ili sa ljudskom kosom gde je recimo duga kosa i još plus razbarušena, pa ako želite to precizno da sve iselektujete, izgubit ćete dosta vremena. Postoji jedna tehnika i za te svrhe, ali u ovom tutorialu ću vam prikazati samo ovu tehniku. Ako budete želi, prikazat ću vam i tehniku kako da izdvojite kosu ili krzno od pozadine na relativno brz način. Jedan problem sa tom tehnikom što ne radi baš najbolje u svim situacijama. U principu radi dobro kada je pozadina jednolična i kada se boja pozadine dosta razlikuje od boje objekta koga želite da izvojite. Međutim, ako je boja pozadine i boja objekta koga želite da izvojite slično, onda tu tehniku ne možete da koristite. Onda morate u svakom slučaju da koristite ovu tehniku. Zato za ovakve svrhe ja najčešće i koristim ovu tehniku. Dosta ređe koristim neke druge tehnike. I sve, mada sve zavisi od situacije do situacije. Ali nekako mi ova tehnika najviše leži. Možda nije najbolja i nije najpraktičnija uvek, ali nekako sam se navikao na ovaj način. A i u ovom slučaju će dati sasvim dobar rezultat. I sad sam došao do kraja, dakle selekcija će se zatvoriti kad kliknem u ovaj ovde kružić gde sam počeo. I evo, napravio sam jednu selekciju, kao što vidite ceo avion je selektovan i sada ću kliknuti na Select Invert i kliknut ću Delete taster na tastaturi i kao što vidite dobio sam jednu transparentnu pozadinu. Kliknut ću na Select None, možete da sačuvate kao fajl, kliknut ću Save As,
Dakle, ako hoćete dalje da radite, najbolje ga sačuvate kao XF format. Ako želite da to sačuvate kao sliku za neku web stranu ili nešto, pa da imate transparenciju pozadini, onda najbolje da sačuvate kao PNG file. Ja sad ću ga sačuvati kao PNG. Nikako nemojte da čuvate kao JPG. Evo, ako sačuvam kao JPG, sad ću da vam pokažem što će se desiti. Izgubit ćete transparenciju. I, evo sad ću ovdje sve tri slike. Evo, .exe file. Zatim PNG file, i on isto ima transparenciju kao XF. Međutim, kod JPG fajla nećete imati transparenciju, izgubit ćete, dobit ćete samo belu pozadinu. To bi bilo sve za ovaj put, hvala na pažnji i doviđenja.